čestitao bih domaćinu na zasluženoj pobedi. Pre ove utakmice smo verovali, a možemo da iznenadimo Pirot, iako i respekt i puno poštovanje za domaćina, jer su godinama članovi B lige i godinama su u vrhu B lige, ali smo se potajno onako i nadali i priželjkivali da možemo da pobedimo. Međutim, za pobedu gostima, pogotovo protiv ovako kvalitetnog pa domaćina, nam treba više i samopouzdanja i hrabrosti, ali nema šta da zamerim mojim dečacima, okrećemo se sledećim utakmicama i borbi za ono što je naš cilj, a to je pre svega da preživimo u Belike. Jeste očekivali ovakvu atmosferu u Pirotu? Jesam, igrao sam u svoje neko vreme, imao sam tu čast i zadovoljstvo i moram da kažem da posle sezona jedno 6 ili 7 u Srpskoj ligi, gde je sve na drugačijem i na nižem nivou, pravo je i zadovoljstvo i uživanje kada se igra i u Užicu i evo ovdje u Pirotu i na sledećim gostovanjima na koje ćemo da idemo. Puno sreće svima i čestito bi publici Napoli. Samo još jedno stručno pitanje, šta je odlučilo utakmicu? Prvo polovreme ste sve ukupno bili bolji. Probao sam da kažem da je to neki strah, znači i to nam si dešava. Ali Janjušević ne može da ima strah. Ne može Janjušević, ali ovde imaju dvojica igrača koji su juniori. Ovde je ova ekipa koja je sastavljena od igrača koji su godinama igrali Srpsku ligu. Ovo je sad na malo višem nivou i ozbiljnije košarka. Nemam šta da im zamerim. Ponedeljak je trening u Rudnik, pa spremanje za dalje.